Gradska toplana u potpunosti je spremna za početak nove grejne sezone, kaže za televiziju Pirot direktor ovog javnog preduzeća. Pre 15 dana potpisan je ugovor sa snabdevačem, a u energanu Senjak dopremljene su i prve količine komprimovanog gasa. Mi imamo redovnu isporuku gasa, već nam pristiže i ne vidimo problem, ali vidjet ćemo šta će se dešavati u pikovima. Ono što je udruženje toplana i naše resorno ministarstvo je dogovor neki postignut na tom nivou da sve toplane krenemo u isto vreme, da država je ta koja najbolje vidi kada treba krenuti sa grejanjem, kakva je potrošnja struje uopšte, da li se povećava ili ne. Ja pretpostavljam da će od toga zavisiti dan kada ćemo dobiti taj signal da pokrenemo naše postrojenja. Kažem, za naše korisnike najbitnije da smo mi spremni, da za sada imamo gasa i da ćemo krenuti onako kako treba grejnu sezonu, onda ćemo iz dan u dan pratiti situaciju, donositi odluke koje energent ćemo koristiti, kako će ići isporuka toplotne energije. Za sada sve funkcioniše normalno, koliko god je ova kriza koja je zadesila ceo svet. Dodaje da toplana ima i određene količine mazuta za rezervu. Ukoliko iz bilo kog razloga dođe do poremećaja na tržištu ili što se tiče cene gasa ili što se tiče uopšte redovnosti snabdevanja tim komprimovanim prirodnim gasom, mi smo spremni da u svakom trenutku prebacimo naše kotlove i uopšte naš sistem da radi na mazut. Trenutno na zalih imamo mazuta za nekih 10 dana, ali smo spremni da u slučaju da krenemo da grejemo na mazut, da se obratimo do obavljačima, sklopimo ugovor, odvojimo finansijska sredstva i da istog trenutka bez da dođe do nekog poremeća u isporuci toplotne energije, sklopimo ugovor i da počne da naš dobavljač doprema masut. Toplana će iz gradskog budžeta dobiti i 10 miliona dinara subvencija kako bi lakše prebrodila energetsku krizu, a jedan od ciljeva je manji finansijski udar na korisnike. Imamo stvarno puno razumevanje gradske uprave. Ja moram da napomenem da je gas trenutno cena koju smo ugovorili, odnosno cena koja je kroz javnu nabavku ugovorena, da je nekih 30% veća u odnosu na kraj prošle sezone. To je ogromno poskupljenje, da ne pričamo o ostalim parametrima i o ostalim materijalima koje toplana koristi. Znate da smo na poslednjoj skupštini izašli sa povećanjem cena od svega 12,5%, što ne pokriva, da kažem, sva ova poskupljenja, ali naravno tu je grad koji stvarno razume situaciju u kojoj se nalazimo i za sada do kraja godine dobili smo tih 10 miliona dodatne subvencije kako bi mogli da ublažimo udar poskupljenja grejanja na naše korisnike i da jednostavno kroz ovu krizu prođemo svi zajedno uz puno tolerancije i razumevanje, jer svi vidimo šta se dešava, vidimo da je cela Evropa u panici. Eto, mi možemo da kažem da budemo donekle spokojni, da će grejna sezona početi na vreme, da ovo poskupljenje od 12,5% u poređenju sa drugim gradovima je stvarno, da kažem, minimalno. U narednih 48 sati biće završeni radovi na rekonstrukciji toplovoda u Vukovarskoj ulici, čime se kompleks zgrada u ovom delu grada sprema za početak grejne sezone, kaže Ćirić.